Kada smo u školi Dušan Radović čuli za zdravstveni problem male naše sugrađanke Mile Panić, mi smo se odmah organizovali, najpre zaposleni u školi, i sprovedena je dobrovoljna akcija, svako je dao onoliko koliko je mogao. Prikupljena sredstva su kod blagajnika škole. U toku je prikupljenje i novčanih sredstava dobrovoljnog priloga od učenika naše škole, tako da će sva sredstva biti uplaćena na račun koji je naveden. Deca su veoma humana i to se vidi i od najranijih dana. Humanost je nešto što je u ljudima, samo ga treba podstaknuti. A svi znamo da je zdravlje najveće bogatstvo i da zdrav čovek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu. Tako da na bolest niko nije ravnodušan, pogotovo na bolest tako male dece, i mislim da stvarno nijedan čovek koji zdravo razmišlja ne može da ostane ravnodušan pri ovakvim situacijama.